Bla, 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet kod mene u moju kuhinju. Evo, kao po obećanju, i nešto mi preskočio tu. Kao po obećanju, jeste da je trajalo godinu dana, ali ispunjavam obećanje. Bajadere. I to ne one slatke, nego one slane, one... Da vam kažem, bajadere su gotove i sad ćemo pustiti ceo proces. I ovo ovde što se nalazi u ovoj tepsiji ima nešto oko 5 kg. To je od jednog praseta. Jedno prase je bilo oko 21 kilo žive vage. I ovo što smo dobili, znači kaca, odvoje kosti i sve ono, to vam je što vam je. E sad moram da vam kažem da sam ja u ovom procesu koristila želatin koji nije po originalnom receptu, ali jednostavno prasci su nekako pasni, nisu više onako masni, debeli, jer prase je to i fali mu tog veziva. Znači, taj želatin možete staviti manje, više, vidjet ćete, ja sam stavila možda malo i više, ali kad pogledam mi nije, čisto da ga veže. A u principu bi trebalo to samo, ali onda moraju biti veći deblji prasici da bude više te masnoće i tog veziva i onda možete redovno praviti bez želatina. Ovo je moja verzija. Htela sam da vam kažem da ovde izgleda da ima malo, ali je stvarno izdašno i svako tu uzme po 3-4 ove kockice, zavisi kako ćete iseći i dosta je. Nemate otpada, nemate kostiju, nemate ništa, kulturica. Jedino, mogu da vam kažem da se ovo ne isplati, jer ako ćete gledati pečeno prase kad vam oni ispeku, da bude ista cena koliko ovo, računajte neki reciprocitet, je znači 20 kg prase, 5 kg bajadere, znači podeljeno sa 4, 4 puta bi trebalo da bude skuplje ovo nego nego prase pečeno. Nisam dobro rekla, ja sam rekla žive vage, kad se ispeče prase recimo od jedno 20 kg, tu imate recimo oko 8 kg čistog mesa. Do 10. Znači, ovo bi bar duplo trebalo biti skuplje da bi vam se isplatilo, a gde je posao, a gde je sve ostalo. Tako da, ništa, idemo, jako mi griši, idemo na izradu, pa ko voli, nek izvoli, može i od drugog mesa. Ja valam prešince. Sad stavimo u tepsi ovako delove. I ono što nam je potrebno je samo malo vodice da se ne bi zalipilo. Inače će ono pustiti svoju masnoću. Možda jedno pola čaše. To će ispariti. Samo da se ne zalipi dole, to je bitno. I sad idemo na pečenje. I evo, konačno je gotovo. Ja sam pekla na 175 stepeni toplim vazduhom. Zato što sam koristila dve ove. Nije mi stalo u jednu tepsiju, pa samo dve. Sad ću otvoriti rirnu i pustiti da se ohladi. Tek toliko da mogu da se povade kosti sve. Izgleda savršeno. Ne treba da se prepeče, jer za ovu tehniku je bolje da onako malo slabije pečeno, mada ja volim reš, ali odlično izgleda. Još bolje miriši. Umeđu vremenu ćemo pripremiti goveđi za želatin. Ja ću staviti 5-6 kašika ovako na pola litre vode. Želatin treba malo da ostoji kako bi nabubrio, a posle ćemo ga zagrejati. Znači pola litre vode, 5-6 kašika. Sad pustimo da nadođe. Sada ćemo tepsiju jednu ove debljine, znači sa jednom 2 do 3 prsta, obložiti folijom i idemo na, pošto se ohladilo, idemo na otkoštavanje. Prvo ćemo ovu kožicu odvojiti i sačuvati je uselo. To dolazi na kraju. A sad skidamo kosti. E sada polako, kako skidamo meso, tako riđamo meso jedno po jedno. Želatin nam se sad fino zagustio.
Sad ćemo ga podgrejati. Uključit ćemo na jako polako da nam ne bi uhvatio da se topi. I dodati malo soli u njega. Evo ovako to izgleda. Znači svako parče mesa, malo veliko, se jednostavno naslaže i posle ćemo to dobro pritisnuti. Kožicu ćemo sačuvati za posle, za od gore. Kosti, u principu od malog praseta ne bude ni puno. Evo krajnji rezultat, koliko ima mesa, a koliko ima kosti i kože. Pa onda kažu, pojeli celo prase. Sad ćemo na ovo od gore dobro da ga pritisnemo rukom i da sipamo želatin koje smo među vremenu podgrejali. Evo, ako ćemo pomalo od gore da sipamo želatina da poveže. Evo, sad kad je želatin sipan od gore, meni je otišlo neki 4 deci. Ako volite da bude tvrđe, onda može manje. Ako volite da bude onako malo mekše, više. I sad krećemo sa slaganjem ove kožurice od gore. Evo, konačno, kad smo poređali svu kožuricu od gore, sad je dobro, mislim, iskrparili smo kako, samo da bude pokriveno sve. Sad ćemo dobro ispritiskati i poklopiti s nečim da se upresuje. I kao što vidite, neke mušterije već čekaju dole, nadajući se da će otpasti neko parče ili kocka. I konačno kad je gotovo, dobro ispritiskano, stavimo još jednu foliju od gore. I sad neku tacnu ili nešto da možemo da pritisnemo. Najbolje je ako imate dve iste tepsije i onda jednu u drugu da stavite i od gore ćemo staviti nešto teško da opteretimo, da se presuje i treba hlađenje jedno 4 sata najmanje, a najbolje da ostoji preko noći. I evo trenutak istine. Sad ću da sklonimo tepsiju s kojom smo pritiskali. Ovo je sutradan, samo da vam kažem. I ovu gornju foliju da proverim, samo odlično stiglo. Sad ću da vam pokažem, kasnije ću vam pokazati izbliza kako je. Sad ću da probam da ga prevrnem. Da bi ispala. Zato smo stavili foliju da se lakše odvoji. Ako vam se malo teže odvoji, možete malo da podgrejete ili sačekate da malo dođe na temperaturu, pošto je ono sad baš jako stegnuto. Evo ga. Moram ovo da vam pokažem izbliza. Ovako izgleda šako lepo, znači oni parčići što smo isekli i kebana. Sad ću da vam sklonim ovo da vidite. Dogod lepo, čustina odlična. Sad ćemo da seckamo. Evo i ova strana od gore. Što god lepo, jel te? Sad ćemo da ga iseckamo. Za seckanje vam je potreban jako oštar nož, da bi bilo onako lepo, lepi parčić. E sad možete da razmerite lenjirom, a možete i ovako svoje ručno. Približila sam vam malo da vidite kako se seče. I da vam odmah izvadim jedan komadić. Da vidite kakve su bajadere. Što god lepo. Kožica gore, unutra meso. I kebana. E sad koje veličine želite? Ja sad vidim, možda mi je ovo malo i veliko. To zavisi od vas. Jel te da je što god lepo? Jeste, ima malo posla, ali se isplati. Eto, dragi moji, bajaderice su gotove. Ne znam da li želite degustaciju ili ne želite, obično želite. Sad ću ovako jedan kraj da probam. Vidite li kako se to može seći bukvalno na zalogajčić. Inače, nemojte da vas zaplaši, ovo prase je 21-22 kile, recimo da je 20 kile i dobijete oko 5 kila ovih bajadera. Tako da nemojte misliti da vam, ako date da vam neko napravi, da nije to to, jeste to, jako bude
malo vizuelno, ali je toliko izdašno da vam je ovo dosta za jedno, pa ne znam ja koliko, ali ne može dve, tri ove šnitice, bajaderice, svako možda pojede. Sad ću da vam izdegustiram. Što god lepo. Vidite, može i ovako u ruku da se uzme. Posle godinu dana, ispunjeno obećanje. Puno vas hvalim i pozdravljam, pa se vidimo drugi put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.